Kristina, zašto ne priznaš da te boli što si ga izgubila i da ga još uvek jako voliš? Vidi se iz aviona. Koga? Filipa ili Slobu? Više, da. Ne, prepostavljam da mislite na Slobu, ne na Filipa. Pa ne znam. Naravno da me boli što sam ga izgubila, naravno da me boli što sam izgubila svog muža, što to je moj najveći poraz u životu, ja sam to rekla. I to da ga volim... Bane. Da. Dosta njoj se izdiraju. Da. To da ga volim, ja znam da možda u nekom trenutku ispada tako da ja sad ne znam ja šta, ali onda neko dođe i kaže, e, vidi se te boli uvo. Znači, to je sad do... Znači, do posmatrača sa strane, kako to kad se zaljubiš u drugog, boli te uvo, naravno, to se odnosi većinom, imaš neku vezu, raskineš, klin se klinom izbit, tako dalje. Kako je, Andrijka, ti stalno misliš o...